Predivna, divna Ljubojević. I pred sam kraj još jedna premijera, nešto što će vas potpuno očarati. Jedan od najlepših, najekspresivnijih soprana naših, a opet kraljica evropskih koncertnih dvorana i operskih scena, Katarina Jovanović. Sa kvartetom Intermezzo, konačno bajagom na sceni i mladim pijanistom Ivanom Bašićem, zbog kojeg su svi večeras ovde. Dobro večer još jednom svima, puno vam hvala što ste došli. Ovaj čovjek će dobiti klavir, zahvaljujući vama. Hvala svim ovim predivnim damama koje su pevale fantastično večeras. Hvala vama što ste došli i idemo još jednu pesmu, Buđenje ranog proleća. Pesma bi trebalo da bude nešto kao marš. Orkestar štimuje i nema šanse da svira falš. Na tihi šapat bubnjeva ulaze violončela. Čuje se žica i kako škripe gudala. Buđenje rano proleća i blagi bol u grudima, a pesma takva da može da se otpeva. Ulaze zatim najlepši ženski glasovi, podršku daju ujedinjeni basovi i udar letnjih gromova i kanonada topova, kao Čajkovski 1812. Buđenje rano proleća i blagi bol ljudima, a pesma takva da može da se otpeva. Ulaze zatim odlučno muški glasovi, svi veterani zaboravljeni asovi, sa srcem mladog sokola i pesmom mesto cokula. Miriše zemlja koja je reku rodila. Buđenje rano proleća i blagi bol u grudima, a pesma takva da može da se marširati.